Aj, istorim zamrtvite, aj neka im se najde tamo. Nek ste živi i zdravi tamo. Šojbe! Ej! Neka naučiš od nas, neko ima pravo da naučiš od nas. Ide, ajde doma! Sik, čer! Ćao, momak. Zdravo. Moram da priznam, divan nastup. Hvala. Ali mi se učinilo da ti se nije dopalo. Zašto? Pa nešto si me čudno gledao sve vreme. A, to. Dobro, mislim, to si ti sve kriv. Naravno, uvek sam ja za sve kriv. Ja sam Luka. Drago mi je. Lepo ime, Luka. Hoćeš da te povezem? Kud si krenuo? Kući? Ne, znam da si krenuo kući, ali ipak mislim... Kako znaš? Pretpostavljam. Izvini. Ne, u redu. Molim te. U redu je. Ajde, odbacit ću te. Ajde, upadi. Gde da vozim? Dobro, žurimo negdje. Ne. Zaljubio sam se u tebe. Ovo mi se prvi put dešava u životu. Ja sam... oženjen. Ček malo, ti nisi... Ne. Onaj... Jebem ti sreću, dupe. Znaš, mislim, ipak živim tu blizu, mislim, stvarno nema potrebe da... Ne. Odbacit ću te. Sigurno. 100%. Nisam nikad bio sa muškarcem. Sam nije, ako mi veruješ. Bolje da si ostao u onoj suknji. Dobro, hoćeš mi pomoći malo? Ipak, ne. Izvini.